Great. Well, today we are here with the newly premiered director and producer of Pored Puta, I Boljako moramo da govorimo na srpskom. Ali pre svega želim da čestitam vama. Odličan film je. Mislim da vi ste imali odličnu recepciju ovde u Beogradu. Moja nada je da film je uspešan film iza Beograda takođe. Ali možda od početka vi možete da kažete priča iza priče. Da, jer uvek postoji. Da. I like so many stories, there's always a story behind it in Serbian. Postoji naravno priča, nas dvojice smo jako bliski. Zoran je napisao scenario koji stvarno ima neku težinu i toplotu i meni je bilo jako važno da taj film snimimo sa kontrolom, sa našom umetničkom kontrolom, da Zoran kao scenarista i režiser filma ima final cut. Nismo želeli da se oslobodimo te kontrole, da izgubimo tu kontrolu koja nam je bila jako važna, zato što je ovaj film jako ličan nama. I ja sam, stvarno mislim da smo to ostvarili. Jako sam ponosan na film, zato što svi koji su bili umešani u deo pravljenja filma su dali sve od sebe i žrtvovali se i radili su za jako malo, jako naporno. Mi smo snimili film za 32 dana. Od tih 32 dana, 28 su bila dana snimanja. 4 dana smo proveli u putu. Film smo snimali od 5. jula do 5. avgusta, ali mnogo je bilo teško zato što treba organizovati sve te glumce i sve te ljude koji su radili za nas. Film smo dosta promenili. U početku je scenario imao duže scene, nismo mogli sve da iskoristimo. Tako da i neka gluma od nekih glumaca je manja, ali film ima priču i mi smo jako ponosni na sve kako je ispao. U tih 28 dana, jel računaš ono kad se zaglavio kamion na ulicu? Da, imali smo neke dane da... Dane, to se ne računa. Da, to se ne računa, zato sam rekao da od tih 32 dana, 4 dana nismo radili i proveli smo ih u putu radići neke druge stvari. Pripremali smo se za sledeće dane, ali od ukupno tih 32, 28 dana smo snimali, efektivno. Ja mislim da je to za ovakav jedan road movie jako malo, ali da naš ceo film je u Kaliforniji, znate, od severne Kalifornije, najsevernija tačka je High Sierra in Quincy, California, i tu smo snimali dva dana, tri dana, pa smo onda snimali u Feather River jedan dan, snimali smo u San Francisco, u Oaklandu, u Pleasantonu, snimali smo na autoputevima 101, 880, snimali smo u centralnoj obali, pored San Luis Obispo, Arroyo Grande, snimali smo na Petici, autoput Petica, snimali smo naravno u Los Angelesu, snimali smo u Santa Monici, u Hollywoodu, u Koreatownu. I teško da ima dozvolu da uradi to ili kako se radi? Pa nešto sa... Imali smo dozvolu za neke stvari, definitivno. Pogotovo neke Los smo, Angeles. Što bi Ameri rekli, we have to wing it. Da, razumem. Ja, tako da definitivno je bilo jedno i drugo. I jedno i drugo, da. Ovaj festival u filmu koji je destinacija junaka je zapravo festival gde sam ja radio prvi put. Da. Kada sam došao u Americi sam na tom istom festivalu i sad smo imali dobru vezu sa njima da posle toga godina ja kao rekao vratim snimajući film tamo, inače ta dozvola bi bila možda skuplja od cijelog filma, to je 25.000 ljudi iz svake godine u Quincy. I vi ste autor filma, da? Da, tako da. I možda vi možete da objasnite malo šta je bio koren priče ili nešto tako? Mene lično fascinira to je iz iskustva radići. Ja sam scenarij napisao na recepciji hotela, mnogo manjeg od ovog ovde, ali zauzetog u Santa Monici, odmah pored plaže, sa nevjerojatno dobrim osobljem, menadžerima koji su podržavali rad. 8 sati na recepciji, imate 6 sati slobodnog, neko je na Facebooku, neko pija, ja sam pisao. Tako da, ali šta nisam znao da će mi se uvuče pod kožu, nisam znao šta ću da pišem.
Ali, znate, kad ste vi na mestu gde tokom tih 8 sati svakog dana vidite ljudi iz svih krajeva sveta koji dođu, čekiraju, zovu, i svih krajeva sveta i sa svim akcentima, boju koža, ponašanjem, modom, i svi nekako s osmesima, ali dolaze u hotel. To mi i mama dobro rekla, kaže, dobro, ne radiš u banci, oni dolaze svi na mršteni i stresom. U hotelu nođu na provod. Tako da, fascinacija tog miksa kultura. Da. I to je nešto što mi je u svaki scenarij ušlo, da. Bez moje namere, to nekako je uvek. Mi smo govorili malo o tome da u Americi ima i toliko mnogo različitih ljudi koji su deo društva. Da, društva. I to je velik aspekt filma, po mom mišljenju. Ja, apsolutno, tako, hvala. Da, i to je bio cilj. Da, bukvalno koliko sam mogao različitih ljudi, različitih delova sveta, sa različitim problemima, različitom prilaskom sveta, da sve to stavimo ovako u jedan krug i da su svi tu zajedno nekako, da sve to može. Ja mislim da se svet kreće ekonomski u tom pravcu. Sve ekonomije se povezuju i to je neizostavno. I onda mislim isto tako važno da se i kulture mešaju i da se povezu, da ljudi saznaju više o tuđim kulturama i prihvatanje, tolerancija, mislim da je i pomešno, najvažnije. Ili ponekad lepa slika je, ponekad nije toliko lepa. Da, tako je, to je stvarnost. Da. To je stvarnost. Tarantino to isto zna da kaže, da takva je ljudska istorija. U Americi ima mnogo kriminala, u svetu ima mnogo kriminala, u svetu je uvek bilo mnogo kriminala, ratova, borbi, nažalost, još uvek imamo svega. Umetnost je refleksija na stvarnost. Kao što je naš film refleksija na Kaliforniju. Kalifornija je država u Americi koja ima najviše kultura, najrazličitija država u Americi sa 37 miliona ljudi iz svih delova sveta i prijavljeni. Da, i naš film, kao i drugi filmovi, i kao filmovi Tarantina imaju neko ogledalo sveta. Tako da ima jaka doza realnosti. I Zoran je sasvim lepo objasnio kako naše društvo je sve manje i manje u smislu dostupnosti daljine. Znači, Srbija je danas mnogo bliža Evropi, Evropa je mnogo bliža Americi, mnogo smo bliži Africi, mnogo smo bliži Aziji. Čak i ta Severna Koreja, koja je najdalja kao planeta Pluto, no, je i danas malo bliža nego što je to bila prošle godine ili godine pre te. Da, da. Moja kolega je rekao da vi imate dve zvezde iz interneta, koji su deo filma. Ja mislim da to je alat, da svet je manje i manje svaki dan. Smaller and smaller world. Da, i vrlo interesantno je. Imamo osam glumaca su stvari sa interneta zvezde. Dvojica su došla na fest da promovišu Iman, Croissant, predsjednik Obama, imitator, Daniel Grozdić, koji ima svoj show na internetu, a pored njih imamo još šest. Gledajte film, ako ih ne znate sa interneta, oni su samo dobri glumci, jer su dobro uradili posao. Ali oni su, da, na internetu, imaju na YouTube-u svoje showove i to je, baš to mi su postavili trailer na YouTube, na toliko davno, ima dosta ovih pregleda, views i komentari. To su ono pitanja, ja sam iz Brazila, hoće ti film biti u Brazilu, ja sam iz Portugala. To je sve njihova publika i to je fascinantno što tiče interneta. Mislim da je to mnogo zanimljiva platforma sad za lansiranje talenta glumaca. Mislim da je to budućnost na neki način, možda. Znači to manjeg nezavisnog filma. Da, da. Imam 4,5 godina na Balkanu i zato ja vidim nekoliko stvari koje volim mnogo ovde. Naprimer, moje deca su mali i oni sad uči treći jezik. I za mene
mi smo iza sveta, da budem iskren, u Americi, da to nije deo našeg obrazovanjeg sistema. Također volim konversaciju na Balkanu, satama. I žao mi je da u Americi uvek we rush. Nema dovoljno vremena u dan. Da. Tako je. Ali možda vi imate drug perspektiv, da ima nekoliko stvari u Americi koje će biti odlično ovde. Znate, ima. Svaka zemlja na našoj divnoj planeti ima barem jednu stvar da doprinese kulturi, sigurno, svetu, društva. Slažem se. Minimum jednu stvar. U tome je bogatstvo Amerike, zato što ima svih tih zemalja stanovnike koji žive. Slažem se. Ljudi donose sa sobom lepe stvari svojih domovina i tako uveličavaju i tu samu zemlju koja je zemlja imigranata. Amerika kao Amerika je jaka i moćna zbog zato što je država zakona. Administracija je na mestu, a postoje sistemi i administracije koje omogućavaju ljudima da dođu do nekih pozicija gde onda mogu da nastave da se bore za život. Znači, opportunities. U Americi, to je Amerika, daje mogućnosti ljudima da ostvare karijeru, da prate neku svoju strast, gde i postoji security net. Da. Dok u zemljama, žao me kad ljudi kažu Srbija je zemlja trećeg sveta. Što ja uvek se ne složim s tim, ja im kažem, vi ne znate dovoljno o Srbiji. Sigurno. Vi niste bili u Srbiji. Da. Srbija je uvek imala jaku kulturu, jako društvo, istoriju. Dugu istoriju od 7. veka. I hranu. I hrana je jaka. U naučnom polju i umetničkom polju. Uvek Srbija je bila... U vrhu. I u nauci, i u sportu, da kažem. Da. U umetnosti. Srpski sportisti su uvek bili na visokom nivou i danas, naravno, smo jako ponosni sa našim teniserom. I košarkaši, ja sam igrao košarku. Water polo, da. Tako je. Velika stvar. Dakle, Srbija uvijek ima da to prinese. Greh je u tome što ljudi ne mogu da nađu vremena da nauče malo više o Srbiji, o nekim drugim zemljama. Mali su ljudi koji jednostavno su u mogućnosti da putuju svetu. Mnogi ljudi nisu u mogućnosti da putuju svetu. Da, ali istina je, većina Amerikanca ne zna nešto dobro ili nešto malo, nešto lošo o Srbiji. Naš znanje iza Amerike je malo, da budem iskren. Ja kažem to jer ovde ja mislim da ljudi ponekad misle da Amerikanci ima lošu ideju o Srbiji. Mm-hmm. I ja mislim da nije tako, ali vi živete tamo, ja živim ovde, ja sam pogrešen. Ja tamo za svoje godine jedan problem nisam imao u Americi, zato što sam iz Srbije. Ne, recimo mogu da vam dam... Sem kad nekad pomešaju pa misle Sibir. To je nenamerno. Okay. Ne, ali ja sam u Americi živeo u Severnoj Karolini prve godine, 2000. godine sam živeo, kad sam prvo došao u Ameriku, živeo sam tamo i to je jug Amerike, da kažem jug Amerike, South Bell, da, gde su evangelisti žive koji su jako dobri, topli ljudi, konzervativni ljudi koji su veoma... imaju dobru narav i veoma su dobri domaćini. Ali jednostavno, njihov život se zasniva na tome da imaju posao, porodicu i oko te njihove vere, crkve. I izvan toga, oni jednostavno nemaju predstavu da postoji svet izvan te Amerike, izvan te Severne Karoline, gde bi oni mogli da produblje svoje neko mišljenje.
jednostavno ne žele to. Ali ja mislim da je američki standard, dugi standard godinama, decenijama, visoki standard je doprineo nekom takvom razmišljenju i nekoj takvoj nemotivaciji da veći deo naroda jednostavno je zadovoljan tu gde je, sa tim sigurno što mu je pruženo, da, i da je comfortable. Da. I da ne želi, da jednostavno nema neku želju da nauči. Ali doduše u većim gradovima gde su edukativni centri kao Los Angeles, kao San Francisco, naravno New York, Chicago, veliki gradovi i mnogo, mnogo drugih gradova, gde je edukacija jedna velika stvar i gde je populacija ljudi raznovrsnija, tu je već ljudi znaju, već ljudi putuju svetom, već ljudi znaju da odu na internet i da pročitaju i da nauče. I to je isto, nadam se da će, da će i druga mesta, manja mesta, po sredinom Amerike da polako shvataju da je globalnost i ta univerzalnost tu. I da jednostavno ne mogu od toga da beže, ali... Internet je dobra stvar. Da. Ja mislim da jedan od tih platformi... Veze su jače između... Da. Internet je doprineo slobodu govora. Da. Amerika je zastavana na free speech, znači slobodan govor za narod, da svako ima svoj glas. To je jako velika stvar i onda... A je lakše je saznati o bilo čemu sad. Znači ja čujem Srbija, Wikipedia, to je to. Nekad je bilo okej, biblioteka, pa knjiga. Nisam znao da žene mogu da bude colorblind. Jer moj brat je colorblind. Da, i to je aspekt filma. I posle toga 0,04. Ja sam... Da. Bojna žena. Da. To je nevjerovatno redka pojava. Uvek. Ja sam samo poznao muški koji su colorblind. Ali ja sam koristio internet da vidim ako to je bilo istina ili ne. Jeste. To samo ukazuje na osobenost tog lika. Da. Veoma retka osoba. Da, tako je. Drugi put želim da čestitam vama. Mislim da ima svoje ime on the screen. Nije samo američki san, srpski san, bilo koji san. Možda na kraju savjet za ljudi koji želi da ima uspeh sa filmovima ili bilo koja stvar. You follow your heart. prati neku svoju strast, prati neku svoju želju, ima neki cilj na umu. To je meni najveća stvar, to sam čito isto, da the inability to turn wishes into passions, da se želje pretoče u snove. To je mladima, to bih, ne mogu savjetujem, nisam sam nekome sa savjetujem, ali to bih poželeo svima, ako imaju neke želje, da to prebace u snovi, u strasti, jer onda to postoje mnogo jače želje. I jaki napor. Da, i onda to može da, verujem, nosi kroz život čovjeka. Jer ja bez strasti, ne znam zašto bi ustao tog dana, znaš, čudno. Tako, to je po meni... Dobro, hvala vam. Hvala.